Evo još jedna vest, sasvim slučajna, na putu za Toplino. Zastao sam ovde. Dva kamiona firme Pixi. To je ono posipanje strugotine za Zaskovce. Da li će se raditi cela deonica ili ne, to ovi momci dole ne znaju, a i neću pred kameru. Plaša se od šefa, šalim se naravno. Ali, evo, pogledajte, oni su stali dole, pretpostavljam da jedna ekipa radi na više. Nije neka praksa posebna, jer kažu kad padne kiša, ovo se izloka sve, ali dobro, bolje išta nego ništa. Evo, to je kratka priča. Oho, eno tamo. Mašinerija. Eto vidite. Put za Zaskovci. Vest posipa se ovom strugotinom.